Šta ima unutra? Evo ti ovo. Šta si ti sve dobila? Tata pomogne. Tata će da pomogne. Ili težak? Da vidimo šta je ovo. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Poklon. Kakav je to poklon? Sen. To je neka slagalica drvena lepa. Ne otvorimo. Da otvorim. Sa prstom da otvorim. Ovako će mama otvoriti. Mama će da otvori.